DJ iz Dervente obećao haos ulaskom u Belu kuću rečima da će Kuliće da raskrinka do kraja, te i da Nišljanka veze sa Macanovićem čista farsa. Bivši dečko učesnice elite Miljane Kulić, Lazar Čolizole, uselio se nedavno na imanje, pa je sa vrata zaratio sa Miljanom. Nakon suočavanja sa Miljanom zbog burnog raskida koje su ranije imali, Zola je hteo dodatno da ponizi bivšu, pa je otkrio da ga je ucenjivala rečima da će da se ubije ako joj se ne vrati i da će da popije varikinu. Čolić i dalje tvrdi da je Miljanina veza sa Nenadom Macanovićem bebicem samo farsa i gluma za javnost, jer nikada nije prestala da ga voli, iako priča da među njima više nema zle krvi. Miljana priča sa mnom i poljubila me u obraz kada sam ušao opet u reality, jer hoće da napravi sliku da me ne voli i da je ravnodušna prema meni. To je istina. Dobro je znam i vidim kada glumata. Nikad nije prestajala da me voli. Bilo joj je teško dok je bila sa bebicom, jer je morala da glumi da voli njega i da me je zaboravila. Jednom je kada smo raskinuli pretila da će da se ubije, rekao je Zola, pa nastavio da iznosi horor detalje. Kada smo se prilikom jedne svađe u stanu potukli, rekla je da popije varikinu ako izađem na vrata. Rekao sam ne mogu da je gledam i krenuo ka izlazu. Ana je rekla, ubit ću se čim izađeš napolje. Otrovat ću se, a ti ćeš da budeš osumnjičen. Zamislite da vam neko tako nešto kaže. Miljana je odmah skočila da demantuje ove tvrdnje, pa su priču okrenuli u smjeru da jedno drugo vređaju roditelje. Zola laže kao kada zine. To smo navikli odavno. Nikada ne bih digla ruku na sebe zbog ovog čoveka. Meni je to ispod časti. Pa pričamo o čoveku koji na kontu mene ušao u reality i tako se obogatio. Ko bi znao za njega da ga nisam stavila na mapu? Njegova majka je ortodonska kurva. To je žena koja se po komšiliku i nije provodila vrijeme sa sinom. Nije ga vaspitala i naučila kako treba da se odnosi prema ženama. Urlala je Kulićeva, pa je Lazar počeo da vređa njenu majku Mariju Kulić. Svaki dan ima da pričam da je Miljanina majka Marija Smrad. Napolju tvrde da sam narkoman, a svi znamo da se ona kod kuće drogira. Pričaj Miljana, šta ti radi majka? Polako, sve ću vas da raskirinkam. Zato sam i ušao u ovu sezonu.